U subotu od 18 časova u sportskom centru Slana Bara biće odigrano finale rukometnog kupa Srbije. Za trofej profesor dr. Branislav Pokrajac borit će se Vojvodina i Partizan. Vojvodina je branilac trofeja, a osvojala ga je ukupno 8 puta do sada u svojoj istoriji, dok je Partizan nakon 11 godina i poslednjeg osvojenog trofeja Kupa Srbije povratnik u veliko finale. U dva međusobna duela odigrana ove sezone oba puta bolje je bila Vojvodina. Ipak, šef stručnog štaba Novosađana, Boris Rojević, ističe da se te pobede pred veliko finale brišu, pogotovo zato što je za trofej Kupa Srbije potrebna samo jedna pobeda, dok levi bek Vojvodine Petar Đorđić veruje u pobedu svoje ekipe. Sigurno da je jako teško pobeđivati jednog protivnika više puta, to svi znamo iz sporta i to je onaj najteži deo kad ti misliš da si bolji zato što si pobedio dva puta i malo ako se opustiš sigurno dolazi do velikih problema. Čeka nas jedno finale, ja mislim u ovom trenutku možda i dve najbolje ekipe u Srbiji, tako da biće jako teška utakmica, svesni smo toga, dobro smo se pripremili, dobro smo radili u ovih nedelju dana. Karte za finale su besplatne, a trebaju se isključivo putem rukometnog kluba Vojvodina, koji je formalno domaćin i organizator ove utakmice.